Evo, dva štapa u isto vreme se oglasila. Međutim, srednji je otišao. Imamo šarana na kraju. Bukvalno sam uzeo da jedem, napravio sendvič i u tom trenutku su otišli štapovi. Neće biti čudno ako opet bude double run. Ono ga je već na površini. Divljak. Ne da se. Bravo. Koš. Evo, osma riba po redu. Prelep šaran divljak. Neki 15 minuta posle hranjenja. Baš je lepo krenula ova kampanja. Ispade jedna od boljih. Opa, evo još jedna riba udara, izgleda. Opa. E ga, pogledamo još jednom. I da vratim momka, jer imao sam udarac i na levom štapu i na desnom. Tako da, ovo je vrlo moguće da će da se nastavi ova akcija. Uf, ajde da prezabacimo, vrlo malo da ohranimo, možda bacim 100 grama spoda, čak i manje. Opa, ajde ga vratimo, nemiranje. I da nastavimo. Ovo me sam pričao pre 2 minuta. Da požurim da vratim ribu jer će otići još jedan štap. To se i desilo. Jo, strašno, jedan drugi štap ostao mi u njivi, nisam stigao da ga razmerim ni da zabacim. Evo, eno, hrana mi stoji na krevetu, nisam stigao ni da pojedem ništa. Izvadim ovu ribu.
prezabacim sve i da pojedem. Ručak, više sam ogladneo, pregladneo. A to ti je pecanje. Ako oni jedu, ti ne jedeš. Da li je riba spala, vuče mi granu celu. Nije, tu je riba i grana. Jedan štap je samo u vodi, još i onda ode i... Parkiram. Ne znam za vas, ali meni dosta. Čekajte da ja pojedem nešto pa ću da pokažem ribu. Evo za 2 minuta. Evo, još jedna je lepa riba. Divljak, malo manji od onih malo pre. Veoma dobrodošao i veoma besan. Čudna riba, ima mala usta za ovoliko telo. Ali eto, upecanje. Isto gumeni kukuruz, ista taktika, isto sve. Ovo, mislim da je 9. riba po redu. Sad ću da ga vratim. Prezabacim štapovi da nahranim i to je to. Nešto slatko da pojedem. To je bilo pametno. Za sad ide lepo. 9 riba. Bukvalno malo nahranim i za pola sata maksimalno dobijam ribu. Evo sada je 4 sata tačno, 4 popodne. Kažu noću daleko bolje radi, kako onda to izgleda. Ostali su slabo pecali. Iskreno loša im je bila taktika, pecali su u drugoj obali ili na 2/3. Ja jedini pecam u ovoj mojoj obali na 25 metara od obale i imam dobre rezultate. Počeo sam da razmišljam, imao sam dosta sreće. Ove godine sam odradio jako mnogo kampanja, po 36 sati i 24 sata. Iskreno sam se malo zasitio. Od sledeće godine počet ću opet sam ponovo na varalicu malo i čak i na reci da bacim malo iste štapove, isti pribor da bacim na džigericu ili na kedera, pecam soma i smuđa. Čisto malo da unesem nešto novo. Jer ušao sam previše u rutinu, od utorka kupujem šta treba za kampanju, od srede pravim, rolam, potapam spodove, kuvam. Više od pola nedelja se spremam za jedno pecanje i to je super, ali kad je svaka nedelja takva, onda bude malo previše. Tako da eto, to planiramo sledeće godine. Mislim da će biti zanimljivo. A sad, ajmo da vidimo ili imaš nešto supeca ovde. Isto, kod komšije sam na kafi, trčao sam 150 metara do štapa. Joj. Joj, boga mi. Ne volim da trčim, ali za štapovima trčim.
Teška riba. Teško ga pomera. Opa. Za ovaj kup. Naravno da ga. Kuda si ti, prosto? Au, dobro. Uspeo sam da otkačim ostale štapove. Sad mi riba otišla desno. Pa me zezna. Kolicki je! Joj Bože, koliki problem sa olickom ribom. Pojas, nije toliko ni malo. Kako to obično biva, dok piješ kafu dobiješ ribu, to je uvek pravilo. Prelep divljak, besan, besan, veoma besan divljak. Ej ga, ne znam odakle mu ova snaga. Samo te pokažemo, dečko, ideš nas. Opa, prelep divljak. Isti recept, gumeni kukuruz, tiger, o ne tiger dip, plum shellfish dip. Ovo je toliko nemiran, da je to nešto, ovo još nisam video. Evo ovako, to je ta ribica, da ga pustimo, boga mi ja sam se umorio, idemo dalje. Opet ja kod komšije, 150 metara trčam. Boga mi, nije mi delovala toliko velika riba, ali jeste. Izmerit ću ga, deluje kao one bolje ribe. Danas su uhvatili.
12. Opa, smiri se. 12.400 nešto, motara mi se, ne mogu da čak izmerim. Vidi se da je golać stariji onako, vidi se po njegovoj liniji koži. Pa ćemo da vidimo. Opa, smiri se. Da vidimo momka. Opa. Opa, smiri se. Opa. Evo ga. Prelep. Smiri se. Prelep golać. Isto tako i besan. Ovo, ajde ga vratimo. I sve iz početka. Šta je ostalo? Ništa drugo. I ovo, ajde onda će biti miran. Aj, 3 sekunde budi miran da te vidim. Prelepa riba. Evo. Idemo dalje. U meni kukuruz pravi štetu. Neke novosti. Sutra dolazi brka na pecanje. Inače, brka je kupio nove štapove. I odmah idu one priče, matori, zabacim 130 metara, 20 metara iznad vazduha, bup, klip, hoće da mi iščupa ruku iz ramena i tako dalje. Da skratim priču, pala je opklada, sutra će doći. Na ove bank stikove ćemo da razmotamo štapove na tačno 140 metara, to je bio dogovor. I zabacivat ćemo ovde iza na njivi. Suština je da on dobije klip na 140 metara u vazduhu, naravno ne ono da padne olovo pa da izađe najlon sa špulne. I ako on tu uradi, ima 3 pokušaja, znači ako zabaci 140 metara do klipa, ja ću nositi veštačke brkove, takav opklada, pošto ne mogu da pustim ove 3 dlake u 2 reda. A ako iz 3 pokušaja to ne uspe, ne dobije klip na 140 metara, što se nadam da će se desiti, ja ću da mu obrijem brkove. Tako da jedva čekam da dođe sutra i verovatno u sledećem klipu mu brijemo brkove. Daj Bože, ako se bude kako treba. Ako ne bude kako treba, ja ću nositi veštačke brkove, one na lepljenje. Inače, lepo ide. Ne mogu da se bunim. Imam nekih 11 riba. Lepo se peca. Sad polako i sunce se spušta, ima nekih možda 5 sati. Eto, neću hraniti ništa dok ne dobijem ribu. Malo ću sednem da odmorim. To je to. Sad neće. Čekamo ga. Evo, ulazim u noć. Situacija se baš smirila. Sad sam imao jedan dobar udarac, to je to, ostalo je na udarcu. Ali lepo sam pecao tokom dana, tako da ne mora noć da bude previše aktivna, da mogu da odspavam. Sutra se ujutru, nadam se, vidim sa brkom, pa nastavljamo dalje. Ako ne bude buđenja, to je to do jutra. Prvo buđenje jutros, to je noćas. Udarac je bio takav da se nije zaustavio ni 10 metara kasnije kad sam podigao štap. Ozbiljna riba. Sad ćemo da imamo šta kaže. Opa. 14 kg. Malo jače. Uf. Odlično. Prelep golać. Sad ćemo da ga pogledamo. Riba, 14 kg, najveća riba na ovoj kampanji za sada. Boga mi, umoran sam, ne mogu da ga digne kako treba. Borio se kao demon, kao zgradu da motamo šinicu. Prelepo, ajde ga vratimo i da odspavamo ako je moguće, ako nije moguće, ne bunim se, hvatit ćemo još par njih. Inače, pao je na plum shellfish boilu. Počelo nešto da trzga na sve strane, ali evo, ovo je prva riba. Nisam imao ribu jedno 2-3 sata, možda čak i malo više. Ajde da vidimo dalje šta će se desiti. Da vrati ovomka. Ćao, druže.
Idem dalje. Dobra riba. Još jedna lepa riba, nema spavanja. Građena kao jedinica za napad. Po ustima se vidi da je mnogo toga prošla. Ćemo vidimo koliko je težak momak. Nije najteži, ali ni najlakši. Ćemo da vidimo. Pa boga mi. 14.300. Čekaj da proverim, ovo mi je čudno. 14.300 čovječe. Najteža riba za sada. Nisam očekivao da je najteži, zato što, ali boga mi, po neuzanom struku se vidi da je opasan. Opa! Evo ga. Nije najduži, ali najdeblji. 14.300 koliko smo rekli. Najveća riba za sada. Opa! Teška riba. Ne mogu da ga uhvatim. Smiri se, debeli. Lakše ga preskočiti nego bići. Ajde se. Oh yeah, ti teška riba. Eto. To je to, ajde da ga vratim, ne mogu više ni da ga držim. Ajde debeli, idemo. Opa, teža, ti boga. Ove zadnje dve velike ribe dobio sam na Plum Shellfish Boilu. Zbog toga sam sva tri štapa prebacio na Plum Shellfish danas.
Zbog toga sam sva tri štapa prebacio na bojlu. Čak i bolje za noć, ne moram da dohranjujem. Postojanija je mnogo od gumenog kukuruza. Ajde da vidimo šta će biti ostatak noći. Nema spavanja, sigurno. Lep divljak. Isto bojila. Evo ga. Boga mi sam i umoran. Što je dosta, dosta je. Ajde, prezabacim štap i na spavanje. Evo buđenja. Taman sam se lepo uspavao. I ovaj momak je zazviždao. Smiri se bre budalo. Smiri se. Besni su boga mi. Lepa ali šaranac. Isto ovaj bojila plam. Ajde da ga vratim i da nastavim da spavam. Ostao sam i bez baterije na kameri. Ajmo dalje. Evo ga jutro. Idemo sve iz početka. Ajmo da se premamčimo, dohranimo. I da vidimo da li će biti kao juče. Nešto sitno. Da li je velika babuška, sad ćemo da vidimo. Ili mali šaran. Rekao bi da je mali šaran. Čudno se ponaša. Babuška. Babuška lepa. Čak je napravila i ran, kao pravi šaran. Išla u stranu, pokušala da uđe u neku obalu. Baš čudno, lepa babuška. Foks, olovo i brkovi. Pa normalno, brate, na to samo dolazi riba, neko ti vidimo ništa. Što to ti brkovi što ćemo da brijemo u sledećem klipu?
Ne bi ja rekao, ne bi ja rekao. Jesi siguran? Ja sam 100% siguran. Ja mislim da odoše brkovi. Si spreman ti? Ti si gotov, brate. Da se pojaviš u sljedećem klipu s brkovi. Odoše brkovi. No. Gospodje, šta ti kažeš? Kako će tata da bude bez brkova? Kaži. Pa ne znamo, vidjet ćemo. Borba će biti cijel dan. Navijat ćemo. Prvi. Pazi, ima tri pokušaja. Ima tri pokušaja. Ako zabaci 140 metara i dobije klip u vazduhu, dobro. Ostaju brkovi, ja nosim nalepljene veštačke brkove. Dobro. Ako on iz tri pokušaja ne dobije klip na 140 metara, sljedećem klipu ja ga brijem pred kamerom, ceo svet da gleda. Ajde, stavi jedno glasno. Ne, ne, dođi. Klipa, šta će biti? Evo ruk. Evo ruk. Evo, sve jasno. Da. To je to. Stavi... Ja već ga vidim s brkovima. Glasanje. Ja mogu ja da biram one hitlerske ili kakve hoćemo? Može, ja ti skidam prvo jednu stranu, pa ćeš šetaš nedelju jednu stranu, pa druge nedelje skinem drugu stranu. Ja, gotov si. Neće više biti brkovi. Jao, jedva čekam. Čuješ li? Si spreman li ti? Od kada je ovaj baksuz ovde, ja ne mogu ribu da uhvatim. E, čekaj, nešto te da ti pokažem. Šta? E, ali ne važi taj peškir kad obrijemo brkove sad. Ljudi, kakav je to peškir, da? Odoše brkovi! Odoše brci, da. Te. Vidim ga što pače. Donos jastal, vidim. Astal je tu. Ajde, zabaci da te vidimo kakav si. No, sin mi plače. Pa čim si mu ti otac, šta će raditi nego plati? Bravo, dečko, bravo. Pa to je to. Znači, koliko je 140 podijeljeno s 3,6? 38,88, znači 39. Ajde. 39. Ajde. Malo manje od 39. Evo, došao je taj trenutak. Brka će da zabaci 140 metara do klipa. Imamo ovdje štapove za razmotavanje. Sad će on lepo ovdje da razmota. 39, tako, namotaja. I idemo na ovu livadu iza. Da vidimo ko će da brije brkove, a ko će nosi veštačke brkove, jel' tako? A, ja nešto pištim. Brko, nadero si! Ajde, čekam te. Ajde, brko, namotavaj dok imaš brke. Posle, ne znam kako ćemo te zvati posle današnjeg dana. Znači, 39 namotaja tu. I onda idemo na livadicu. Imaš tri pokušaja da ostvariš 140 metara čistog klipa, znači ne ono da padne olovo, pa izađe najlon s mašinice do klipa. Nego u visu mora da očekaš klip. Namotaj 39 pa idemo na livadu. Ju, koliko najlona! Koliko je to? 38, 39, evo ga. Je li to 39? Pogledaj koliko ima na špunu. Evo, ispraznio si špunu. Skoro. Evo, radimo klip. Klipuj ga. Evo dole klip. Prazna špuna, čovječ. A to je klip. Ajde. Ajde, Stojani. Ajde, brko, idemo da zabaciš ti to. Tri pokušaja. Ovo nam je test polje. Ovde će brka da odradi tri pokušaja zabačaja od 140 metara. Odoše, brci. Prca se, ljubi ženu zadnji put sa brkovima. Gotov je. I poliva. Čekaj da... Ti to s mojom vodom za piće polivao svoju mašinicu? Ne, e, kako misliš da radi bez goriva? Strašno. Evo, sad će brka da se namesti, da nađe položaj. Ima tri pokušaja. Ajde. Ajde. Ajde se rešimo tih brkova. Pokušaj broj 1. Ja da li ste, nisam... gospodo, vi spremni da vidite stana sa brkom? Je li ovo klip? Je li ovo klip? Se vidi? Šta da kažem, to laži ili to prevara? Gospodo, da li ste vi spremni? Evo.
E, bam ga, sad moram nosim brkove na sljedećoj kampanji. Gdje je bio klip? Je li ovako, bam? Izvini, molim te, gospođo, imaš sreće. Ostali mu brkovi. E, imaš više sreće nego pamet. Izbaci čovjek 140 metara. Vidi ga, trči. Trči, trči! Džabe izbačaj kad pamet nemaš. Zaboravio se otklipuje, sad mora ponovo da zabaci 140 metara i da trči po livadi. Da se otklipuje. Bravo! Nemoj da se hvališ mnogo, ljudi će pogrešno shvatiti. Ajde, sad hodaj 140 metara da otklipuješ sve to. I pazi na usev. Kad nema ribe, ima brke. Tako, gospođo? Pa jeste, nešto mora da se radi. Nego, imam jednu poruku. Koju? Da poručim tvojoj gospođi da ne brine puno, to održavanje brkova nije toliko skupo. Imate neke kremice specijalne. Tako. Samo mi ti zade, sad ja moram nosim brkove. Da prebrodit ćete vi to. Sad i ja moram brkove da nosim, joj. Digo se mali, gledaj ga. Eno ga, mali brka. Stara po akciji, dok zabacivo. Čekaj, a on nije impresioniran tatinim zabačajem, a? Jeli, šta ti kažeš za tatin zabačaj od 140 metara? Hm? Ni ja nisam impresioniran, iskreno ti kažem. Nema on pojma, džabe je njemu sve. Eno ga trči po livadi. Ne znam ni ja zašto trči po livadi, majke. Se natrč. Svršio se 2 kila. Evo, brka u akciji. Vidi bre, došao do klipa. Pa otklipuj se. Šta je problem? Pa ovaj štap sam sad zabacio. Ovo je ovdje? Pa da, vidi šta se dešava. Ote, šta je friš halal. Ugledaj šta radi riba. Da, blesao. Vidi, ode kod tebi. Samo pa si ne ode u granje preko puta, ako je blizu. U bre, brate. On ide ko lud, bre. Šta je uzor? Ne znaš ko je pojela? Ne znam pojma. Što si pobjegao iz kadera? Pa pobjegao sam da te ne pomrsim, ali. Sam bez izbog. Znači, s te strane ga vadim? Pa ne znam, bro. Tako je krenuo, a? Pa kva si ono i mrežu, to mi ne vrga, kaj suva, neće da potom. Prednost kad ne pitaš sam, može. Niko namesti sve. Ja najviše volim kad dođem, imam kamermana, imam sve. Sve, sve ti sredim. Ja to božam. Samo vatiš, zato samo vadiš. Samo vadiš. Samo vadiš. Ono je to stvarno... Stvarno volim. Osjećam se moćno. A kad ću ja dobijem takav kačket, jeli? Nikad, brate. Nikad. O, ne bi ga ni nosio. Unikat. Unikat. Šta? Ujeba mi kačket. Hoću da te reklamiram sve, lud. A vidi. Go, otkačiš, otkačiš. Sveš malo da osjetiš tamo. Stabilj se, materi. Savija se, brate, prvo od vas provodnice. Pa, brate, to je šta, brate? Dobro je bilo? Pa, ne znam, buče. Nije baš. Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je. Štijem da je... Vidim da je baš ono... Da, da, težak je. Težak je. Majke mi! Gospodju, je li to malo bljucnuo? Si gospodju dobila po ramenu. Ajde, ugasi da ga baci, molim. Idi se sad tako bljuckao snimaj tamo. Jesi bljucno?
Jeli? Ko je tebi dao da bljuckaš? Šta gledaš? Kaži ta peca ribu, pa sam malo uzbuđen. Ta ja peca ribu, gledaj ga. Vidi ga. E, kakav sam. A nije to ništa. Ču vam ponovno da bljucnemo po mami. Zašto ona drugo služi? E, gle sad kad mu spadne ova riba, razumeš, koliko se ovaj pravi važan sad, razumeš? Kakav si ti baksuzi, ja ne verujem. Sad će ti spadne riba, tako kakav si. Ajde, beži bre tamo. Stvarno si bre. Sigurno ima neke magije, mađije. Crne magije. Crne mađije. Ja mislim da njih, bile mi suviše, jest. Nije divljak. Samo polako, što sam opet vidio da beži od mene. A kad te vidi, čuj me vidi prepoznan. Sad stane slika. Vidi ga stoja. Nema mama od njega ništa. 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 Meni žao ti kažem, ali mora budem realan. Jaj. Opa. Pa baš je dobro. O, bravo. Opala. Na prevaru. Na prevaru. Ekstra. Ma dobro je, lepo. Dobro je, dobro je. Nismo laši, nismo laši. Ajde da ga vidimo. Ha? Jaj. Ajde to ubacimo unutra pod čarom. Lep brka. Dve brke. O, kako lepa riba. Jel imaš snage da ga digneš? Ma imam snage. Sad će dobiješ po brkovima. Sad će dobijem po nosu. Po brkovima. Ostaćeš ti bez brkova svakako. Sad će onda ti skine brkove. Brate, čekaj, stani, stani. Stani, ne brini se, imam ja memorije po kojoj ćeš. Miš, ko je jak? Šta miša, mano, vratite? Stani, Beli. Da pustimo juniora da ga digne, jer ti ne znaš. Kako su to krici? O, brle. O, batice. Lepa riba. Lepa opasna. Lepa. Ne znam čiji su brkovi lepši, tvoji ili njegovi? Pa njegovi sigurno, ima dva para. A ja ću sad imam kad ti nakačiš, to je to. Samo ti zezaj, samo ti zezaj. Zapakovo, gle. Ko je ona DHL da ide, gle. Ko je ona DHL? Pa ti ih pusteš, bre. A ode, bre, velika rupa. Pazi da ne upadneš. Sušim čarape od sinoća. Evo, naučio sam se na ovoj rupi ovde. Brate. Če da skačeš s njim. Neću. Da uđeš u vodu s njim. Bre. Neću. Pa za malo. Nisam ja ti. Gle kako mi. Opa. Ćao, druže. E? Bravo, čau, Brle. Čao. Brle se upisao najzad. Dobri smo. Dobro, inače on je jedan od onih dečaka koji priča. Mater, ubio sam ga kad niko ne vidi. Da. Tako da evo sad si uvatio jednu da, ribu i sad ti veruj. Da, vidio si da ume me. Sad ume. A u tiganju? Vrlo lagano. Sa sirome, tako? Da, da. Austrijske prave. Da. Ne one direktno kupovne. Iz Beč. Iz Beč. Pije. Kuvara. A pazi rad, pazi rad sad, pazi rad. Matori, se vidio. Nema greške. Nema šta da se tu. I da zabacimo. Ovaj put si spasa brkove. A nećeš dugo. Inače, nula bodova. Riba uopšte ne radi. Radiće, brate, samo malo ćemo još da se igramo i kući. Opa, evo je druga tura. Nova tura, nova garnitura. Vršel, a? Kako ste? Ne znam, brate. Pa ti si učio na večku. Ja učio, nisam naučio, brate. Učiti ne znači da učiti. Nije isto. Nije isto. Evo nam drugari i oni čekaju roštilj. Misija vidio, uspela. Vidio. Ajmo, prijatno. Momci, devojke, jedemo. Jedemo. Najao sam se kobasica. Na Kobaju daš, a? Boga mi na Kobaju. E, odlično što ovaj kobasice, dajte. Evo ga šjedan. Ili ga kupi ovaj? Nije, nije ribe. Ne, pusti ga, možda je baba.
Vadi taj, man, nekad nemoj da spadne. Ovo je ozbiljna riba. Viš koliko je duga tamo? Da, da. To je baba, to je baba, sigurno. Baba. Viš što se muči. Viš što se muči. Evo ga. Nije baba. Nije baba. Nije baba, brate. Daj je. Čekaj, čekaj. Ko me siša, gledaj sad ovo. To mi je ovo. Au, bre. Pogledaj. Evo, ovako se to radi. Kako ide na kobaj, a? Ovo je, ovo ti baba. Vadi ovo. Baba, ja ti kažem baba. Daj, daj. Ovo ti spadne tamo riba. Ovdje je ozbiljna riba, da ne izgubim. Double run sa dva različita hranilišta. Da. Jedno u drugoj obali, tu ovaj lepi šaran, a babuška je ovdje u obali našoj. Baburec. Ja ne mogu da pričam kako sam se... Pusam kobasice! Odistite kobajla! Dobro baba, kako udarila je? Nije loš. Bilo je veći, dobro. Kakav ribolovac, takva riba, evo, pogledaj. Jeste, ovo tvoj je štap, izvini, nemoj, molim te. Ma nemoj ti ga briš u rukama, nemoj se vadit. Izvini, molim te. Ajde, stoj, ne vadi tog šarana, to je neka beba šarana. Lepa riba, lepa riba. Dobro, jesmo poneli veliki meredo. Dobro, ti jedva stala. Znači, mora si da paziš na obruč, da uđe. Da, ali vidiš školski za donju. Ma tu, ne znam, vidi, liči malo na stojano. Viš ima taj izgled. Tek naprim facu. To je. Ovaj, koliko dugo čekamo ribu, čovječe? Pa jedno, 3 sata, sigurno. Pa ti čekaš još o... Ja od jutra. Ti od januara još čekaš. Kakav si, brat? Ja sam da zadnji put vidio ti još toga. I ovo je sumnjivo što sam uhvatio. I ovo je sumnjivo. I ovo je diskutabilno. Boga mi kako ga sporo vučem, možda bude izuzetna riba. A kako je odvuko ovaj... Ran, otišao u granje preko puta, jedva sam ga izvadio iz granja. Zviznuo ga je, samo tako. Opasan ran. Može biti možda i najveći riba. Dragi gledalci, oprostit ću ovaj kadar. Koji kadar? Što nema. Šta ste za... Učim da budem kam. Evo ga, sad je blizu obale. Treba da je lepa riba u pitanju. Ono kako lepo kuva. Došao je na bojlu, plam shellfish. Posle boga mi dugo čekam. Opa, vi koliki... Uf, uf, uf. Ušte nije toliko velik koliko izgleda, dugačak, sad ćemo da imamo. Ma lepa riba. Lepa riba, no. Nije velik. Ogroman je. Beži desno, beži desno, stani. Stani. Otpade. Su otpao? Otpao. Aaaa. Meni. Ili meni, desno. Bre. Evo, dve ribe u isto vreme. Koliki razmak, pa nema 5 sekundi između ova dva udarca. Dva različita hranilišta, totalno. Dve različite strane. Evo. Samo je ovo neka babuška ili neki mini šaran. Ne, ne, bori se da nekad ume da kilavi do obale, onda odleti u obale. Mali šak. Ej, kocki je. Crn! To je crn šaran. Vidi kak je mali. Da ćeš. Malo veći od babuške. Meni ovdje isti šta. E, na koju bojlu ti daš? Na moju? Ne, na moju. E, kocki si mali. Vidi ga, da može manji da bude, brat. To je crn. Vidi ga. Vidi ga. Moj. Lijepa. Ovi se rodi ove godine. Dođi posle smo rad ovom vode. I ovaj sada prilazi ovako meni. Mislim da je bio veći onaj što sam ih izgubio. Koliko ribu sam ih ušao. Ajmo, da vidim.
Njemu treba uopšte pomoć. Ja sam super ovde, brate. Njemu treba stručno lekarstvo. Ne znam ti bijem. Ti tu, dalje nećeš moći. Gledaj ti njega sad. Aj spusti tu ribu tu, lepo da vidimo. Uplav sam sude. Aj sad kucaj ti. Za dlaku. Te rekne. Za malo. Je lep crn, vidi kako je lep crn. Vrati pažnju na boje šarana. Vidi ga. Već je bojila od njega. I kocki malo. I prednja pera su mu crna, nisu crvene. Da, da, baš. Vidi kako lepa boja. Baš je lepa. Redki su tako crni. Stani. Znaš, hoćeš da se slikaš? Naravno, da ti kuka riba, mi. Idemo u isto vreme slikam. Ja kuka riba, mi. Poli ga vodom, zaklopi ga da se ne... Kači ga i poklopi da se ne suši, jadam. Opa, evo ga. Ajde, hoći ti napolje, druže. Tebi, dosta. Da sam ti ušao u vodu, za svaki slučaj da ti ovaj ne spati. Mogu biti. Evo ga. O, lepo. Ajmo gliser napolje. Lep, gledaj kako je dugački. Dugačka telima, kao retni. Ajde. Kos! Dečer, sa koskom si ga ubacio. Sa koskom. Bravo. Kako je dugačak, brate. Pravi. Ta onaka dugačka, kao rečna. I peraja, kako ima neteknuta. Odlično. Prelepo. Ajmo, daj ga odmah. Ajde. Gledaj kako je lep dugačka. I ovaj nije nešto reprezentativno. Aj, otvori ovo. Če da ubiješ tog jednog. Ode, ode ovaj tvoj, pojao ga moj ovaj. Bravi smo, jao, baš je lep. E, svakom svoje. E. Prelep. Kakav ribolovac. Ajde. Jo, vidiš šta radi. Vidi kako, za treće kada se veš. Vidi ovo. Čekaj, bre, novu da ne odrečim. Inače, ovo je poseban kadar, ovo je posljednji put da vidite Stojana bez brkova. Da, sljedeći put će biti nalepljeni brkovi, nažalost. Tako, tako nažalost. Brate, pre, nema ovdje baš pomoći. Baš lepa riba. Evo, imamo i tatu i sina. Bravi si. Ovaj, u isto vreme upecani, njegov je nažalost veći od mog. U isto vreme, razmak 10 sekundi između dva udarca, isto plan shellfish bojila i jedan i drugi. Ajde da pustimo ove zgodne momke, idemo dalje. Ajde. Ovo ću ovako. Ajde, to tako. Ovako. Bili. Kapitalac. Ajde, bilo. Moraš dve ruke ga da se... Evo ga, ovdje malo lepši dasa. Ćao, druže. Dok neki spavaju, ima i vrednih koji pecaju. Trenutno preko puta u granju, za sada dve ribe. Sada ću ponovo da nahranim pa da vidimo da li će biti boljih rezultata. Šta ti misliš, gospođo? Ja mislim da ti da da mnogo bolje pece ovi što spavaju, njima je sve sapa. Mi se ovdje mučimo. Jeste, mi jadni vredni, vidiš? Nije, ne isplati se biti vredan. Pa to ti kažeš. Vidi ga ovaj. Pouka klipa. Pouka života. Bukvalno. Eto. Čisto da vidite kako se, mislim, živi na pecanju, više se spava nego što se peca. A dobro, imao je ono, onog jednog. Pa da, pogreši čovjek, slučaj. Da. Ali evo slika porodičnog života. Šta radi mama sa bebom, a šta radi tata. Stvarno. Žene, mislite na vreme. Da ne bude ovako, evo. Da ne bude ovako. Gledaj ga. I, jao, ni muve mu ne smetaju. Posljednji trzaji. Posljednji. Eto, da probamo još sat i po pecanja i kući. Ako je to, to dosta je bilo, a? Dosta je bilo, dosta i tvojih brkova. Svega. Vidjet ćemo tvoje sljedeće nedelje. Šta je, vuče, je li brle? Dok se mi zezamo. Radili smo range test između Foxa i Delkima. Naravno, Delkim je odradio daleko bolji posao. Oko 250 metara smo išli daleko od štapova i Delkim je pištao
Znači, nemoj da me skupljaš. Dok je Fox posle manje od 100 metara, 100 bez dometa, šta da ti kažem? Jesi sve zamrsio? Verovan. Daj bre, nemoj da me. Prosti, gledaj, ode. Halo? Neću vadim ove štapove da ne bih zamrsio. Ništa ne pipaj, pa možda ovako da ispane. Da, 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 ovako se neće zamrsiti oni krajevi. Sitne krajevi, sredina... Ne, ovo je. Dalje bre, realno. Dajmo se. Šta da radim bre, ne vidim ti nailone. Ti nama materi iz aviona. Vidi se, kura. Iz aviona se vidi. Šta je pa? Sad je gotovo. Pa sad je gotovo. Inače ovako održi koja da bi videli. Vidite se ovaj na vodniku. Izašao. Izašao. Tamo ti najloni dole. Ispod. Mi bi znali o čemu se radi. To je to što ti pričaš sve vreme. Ma ti. A ti ne umeš. Ti, da si, da. Ti nema pričaš, a nema za mrsaš. Mrsađija. Mrsađija, mrsa mu. Mrsi mu. E, dok sam išao da proveravam Fox, dve ribe sam upecao. Ja sam trebao češće da... Trebali smo odmah, trebali smo odmah. Brate, mili. Tako smo trebali češće. Ali bi hengeri da sam ih pomerio. To sam ga video, neverovatno! Eto, kaznio ga Bog Šaranski. Ajde bre. Evo, možda ne zna Šarana da uhvati, ali babuške hvata izuzetno. Ajde, diži to. Se sramotiš ovdje. Nemoj ti. Pa šta je bre? Kederušo za štupu. Ti ovo nisi video ni u udžbeniku. Nemoj ti. Vidi. Ne možda stane u kadicu. Dobro, staje u kadicu. Jedva. Jedva stala. Jedva. Kaži ona. Ne mogu. Lepa baba. Uvek si bio babuška. Papa. Bra. Gdje babu? E pa papa. Ne znam, ne znamo Šarana, ali babu hvata. Babu te. Zabaci štapovi, evo šta se desi. Pa to zato što sam ti ja namestio malo pre. Da, sve si na usta si mu stavio. Pa normalno, tu baš te treba i to je to. Pa ti nikad nisi verovan, ne? To je, izvini molim te što sam sumnio u tvoje... A bre, brate, u tvoje bre, kvalitete. Uvijek znaš šta rad. Zumeš? Ja i kad ne znaš šta rad, ja znam šta rad. Jer ako treba, nema potrebe. Kako je vuko na početku, sad ga vučem ka meni. Sada je krenuo da stizi. Ne, dobar si. Znaš kako se lepo vidiš? Nisi svestan. Ne, nisi lepšeg čoveka vidio. Ne. Njega, samo da ne prođemo kao... Sa one dve ribe što su spale. I ko ti sad namestio taj štab da upucaš ribu? Ja. Gospodin Brk. Naravno. Sa svojim... Šaranom. Sa svojim šaranom i mršenjem. I na kraju sveg toga što smo mrsili, one štapuje odmršavali, ti si izgubio ribu. To je ono što je najtužnije. Ali si ti dobio, bro. Ja sve dobio, ali čini mi se da nije tako veliko. U bre, brate. Ti zamolo da... Nemoj to gaziš, ima da zaplivaš. Dobar ti taj sport štap? Si vidio nekad elegantniji? Sport štap ne. Gledaj sad. Sad će ti izađe na ovu površinu. Eno ga. Uva. E, imaš ribu. Na levo. A, pa ti levo. Nekako. E, moj ti.
Upa, lepo, nije ni mali prilip. Prelep. Ako mi reda uvati možda. Ajmo lepi. Bravo. Nema dalje. Nema dalje, boga mi, ja sam ispisao. Sa jednom debeljucom, nikad kraći, ali nikad širi šaran. Vidi kako je građen. Gledaj koliki je profil. Ma dobra riba, bre, nije loš. Dobra riba, ovako kratak. Kako je bucki, onako. Bucki li? Eto, još jedan put da ga pogledamo i da ga vraćamo. Evo ga. To je on. Jesi malo zdepas nekako. Lokalni buca. Eto, moj ispis. Plum shellfish bojla. Dobar si. Možda je zadnja riba. Ako je zadnja, vidimo se na sljedećoj kampanji, a? Da, da. Ćao, ćao.